Kamera ide. Čut, nema se. Približam. Otvoriti... Otvori sve. Druga ruka. Ne, to. Ajde sad kreni dalje. Malo bolje papir, kuri malo na to. Ajde dalje. Ajde dalje. Ajde dalje. Sad sačekaj. Sad ujka polako odzumira. Tvoje lice. Podiži pogled. I osmeh sad. I sad će onda približi tvoje lice. Približi samo njeno lice. Smej se. Super je to. To je to. Čekaj, ovo za Nadu ili za...